Alo. Ja sam na školskom igralištu, Mateja je doma. Laptop je u kutiji. U škole na igralištu. Thank you.
kamere, samo pitanje je šta će biti. Jer nema smisla. Zapravo, bolje igrati, ali... Pa da, to mi je i on rekao.
je to više ovako malo za društvo. Da, četiri sata preuči. Mogu bi si odmah ono, zapoznaš bolji, ali... Jer ja dođem igrati i onda me ova ekipa izbaci van, ne? Izbaci me zato što si... A ne, onda me oni izbacili, jer ja dođem i onda ja samo dobivam njihove bounce. Da, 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 ti dobivaš experience na osnovu njih, a njima treba neko koji je podjednak s njima. Zato je uvijek teže, da si, da si tipa 400. Paragon. Ti si sad 70, koliko 100. Ti još možda nemaš sve. Još nemaš ni sve iteme složiti. Na oni pokušavaju recimo sa slobodnjakom. Oni možda pokušavaju nekakav achievement ili nekakav rekord od tom trenu. A da. Tak, tak da i mene isto, i ti ne. Evo recimo. Dini, ja smo igrali 3-4 puta u zadnjih 1 dan. Tako i put po sat, 2 sata ubijemo. Kupo onda smo neki onda. Najgore je kad te izbaci pola onog bounty-a. Možda ti dobiš tu nagradu na kraju. A hoćeš šutiraj tu s nama? Pa ne, treba, hvala. Kuviš, ja sam skužio, ja tebe neki put pozovem, tebe odmah izbaci, sam se spojiš. A kuviš, ti kreneš odmah igrati i onda me izbaci. A skužio sam kad se ono prebace, kad ne idem u grad, da mi onda otvara, da mi ne zajebava. Pa to je nema dugo. Znači, ima grada u drugi. Samo na tebe. Da, da, da. I odiš u grad.